Ne kažu bez razloga, koji jednom dođe u Pirot, uvek mu se vraća, a ona je došla i postala je, pa naša Piroćanka, mi se već ovde raspričali, Marta Keller, Marta, hvala ti što si ovog puta ovde sa nama. E, pa normalno, da, naravno da smo vas razdvojili. Ugušili bi, Zija, pričamo o Pirotu, o poznatima... A nije to, bojim se da bi uzeo bank, onda baš ne bih imala što da kažem. Da. Ali ajmo sad na početku, omiljena pesma. Volim te još. Kao prije. Mislim na nas, ne upadaš mi u falš. Ali bitno je da volim da pesma. Marta, koliko nisi bila u Pirotu? Pa 8 godina. I sad na ti, zato što se znamo. Apsolutno, da. U komšiluku smo bili u istoj zgradi, pratili smo probe dok si radila, vi ste se vraćali kod nas. Koliko, 8 godina? Yes. Brzo prođe, ja mislila manje. Pa evo, uopšte nisam išla u ovom pravcu, znači nisam čak ni išla prema Grčkoj. Evo sad kako smo dolazili, nije mi uopšte bilo sve jedno, baš me neke emocije i neko sam se osjećala sentimentalno, jako lep osjećaj. Ipak ja nisam bila ovde malo, bila sam 10,5 godina, to je baš jedan dug vremenski period. I da moj sin nije morao da pođe u školu, ja bi sigurno još neko vreme provela u Pirotu. Ali mali, on je porastao praktično ovde. Jeste više i od mene. Jeste, on je gledao kako nastaje predstava, prisustvuje bukvalno svakoj moje premijeri. Tako da, mnogo, mnogo je lepo kada dete odrasta u pozorištu i kada ima tu šansu i da to osjeti, da vidi, to je nešto verovatno najlepše. A ostalo mu u sećanju, nije mu bilo baš, kada smo prelazili preko trga, on je govorio, joj, nije mu vidim da mu nije sve jedno. Ali falio vam je Pirot. Jeste. Jeste. Ima razlike, veliki grad nudi mnogo toga više nego što ima manji, ali nekako je konfornije živjeti u manjem mjestu. Ja se slažem, Beograd je užasno dinamičan i da kažem da je ubrzan život, neviđenom brzinom prođe dan i mislim da ipak u manjim mjestima to mnogo lepše. Lepše se živi i lakše, ovo je baš preterano, ne znam zašto smo odabrali baš Beograd, ali eto, tako ćemo tu i da ostanem. Ali lepo ovo da dođete opet u Pirot u oči novogodišnjih i za vreme novogodišnjih. Pogotovo baš večeras, da, divno. U vreme novogodišnjih praznika, je li vas neka nova godina posebno vezuje za Pirot ili asocira na naš... Pa ja sam uvek za novu godinu odlazila u Beograd, to se jako dobro... Ali sam imala jednom prilikom intervju sa gradonačelnikom, to se jako dobro sećam. Ja sam bila njegov gost. Baš za novu godinu. Mislim, je li bila neka od novogodišnja emisija, tako da, eto. Šta ti ovako sad iz ove perspektive ostaje u najlepšem sećanju ovdje? Ali mimo pozorišta. Pozorište je... Pa ja volim jako Pirot, kao priroda me jako privlači, ja volim Nišavu. Moj sin je trčkarao tuda svakodnevno. Znači, meni su ljudi su divni. Neki ljude koje ja stvarno znam su ostavili snažan utisak na mene. Evo ima jedna porodica kod koje odlazimo, oni su bukvalno podigli moga sina. Dok sam ja radila predstave, oni su ga čuvali. Tako da, generalno Pirot, eto, ja zalupam i srce pošteno. Videli smo koliko si uzbuđenja kad si dolazila. Lepo. U Beogradu ima li posla? Ima, kako da ne. Ja sam, inače sam član Hleb teatra. To je pozorište koje se bavi alternativnim teatrom, bavimo se pokretom, nezavisno smo pozorište. Mnogo je lepo. Mislim, jako lepu saradnju imamo i radimo dobre predstave, onako neke koje diramo teme, neke koje nisu baš tako jako aktuelne. I tako da... Dirali ste brojne teme dok ste bili u Pirotskom pozorištu, kažu najmanji pozorišni ansambal, ali čuven širom Srbije. Da, koliko vam je značilo generalno iskustvo ovde u Pirotskom pozorištu? Pa ja sam stekla, mislim, ja sam ispekla zanat na ovim daskama i ja sam beskrajno zahvalna ovom Pirotskom pozorištu i upravniku koji je otišao u penziju, to sam saznala nedavno, tako da... Ja sam zaista zahvalna Pirotskom pozorištu i kolegama i svemu što sam naučila ovde. Ipak sam ja odavde otišla sa nekim ozbiljnim znanjem, tako da, thanks. Šta za vas generalno predstavljaju ovi novogodišnji praznici i vreme kada svi odmaramo, sumiramo utiske, ali i znamo i pravimo planove sada za već narednu godinu koja onako kuca užurbano na vrata sada već? Pa jeste, ja mislim da treba malo da usporimo. Mislim, da bi nam se život odužio, moramo zaista da usporimo. Ja specijalno pričam iz aspekta što živim u Beogradu, pa mi je to nekako, jel, moram zaista da se malo uspori, ne da se stalno juri za novcem i za karijerom, treba malo i da se družimo. Izgubili smo i taj socijalni moment, negde smo se, svi smo se onako učaurili.
Mislim da treba da budemo svi zajedno, što više da imamo prijatelja i da se družimo i da budemo srećni i veseli i da nekako potisnemo te neke tužne trenutke koji nas stalno nas nešto prati. Mislim da to sve treba stavimo iza nas. Ali lepota života u malom mestu je upravo to što imamo baš... Imate sreće. Imamo sreće, imamo više prostora i mogućnosti da se srećemo sa prijateljima, da ih stalno imamo tu negde na okupu. U tom slučaju zaista vam želim sve najlepše u novoj godini. Kad se umoriš gužve, da lepo dođeš kod nas. Da dođemo se, moram. Otvorena hvala za tebe i tvoju porodicu. Divne poruke, evo, oči nove godine. Marta, večera se vidimo i družimo na trgu. Može, samo da pozovemo publiku da dođu i naravno, da uživaju na koncert. Sjaj. Uživaju u Pirotu i vrati nam se, nemoj da prođe koliko, rekao smo 8 godina i više. Neće, zaista sad ću da obećam. A sad je lakše stići. Vidimo se što češće. Da. Hvala. Dobrodošla. Hvala.